U saradnji lokalne samouprave sa mesnim zajednicama, Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj do kraja ove nedelje organizuje vakcinaciju građana na terenskim punktovima, odnosno u mesnim zajednicama opštine. Prednost imaju građani koji su stariji i slabo pokretniji, zatim i ljudi koji su se prijavili preko portala e-uprave, ali još nisu dobili termin za vakcinaciju. Za našu televiziju govorila je doktorka Snežana Tabaković, direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Ja bih samo apelovala na naše građane da se prijave na e-upravu, zato što je to za nas jako bitno u upravljanju naših planova i u organizaciji posla. Tako saznajemo koliko je ljudi zainteresovano za vakcinaciju u mestima u kojima žive i na osnovu broja tih prijavljenih građana vršimo i trebovanje potrebnih količina vakcine. Tako da smo mi danas već krenuli sa vakcinacijom u seoskim sredinama. Započeli smo je u Golubincima sa željom da nekako građanima Golubinaca olakšamo i poboljšamo dostupnost vakcinaciji zbog prekida u saobraćaju, zbog radova na putu. Malo im je teže da dođu do Stare Pazove, pa smo eto mi krenuli ka njima. Odziv je bio danas dobar, imamo i za sutra ceo dan posla u Golubincima i onda već idemo dalje. Revakcinacija nepokretnih građana koja se vrši po kućama obavljaće se ove i do kraja sljedeće nedelje. A zatim ide novi krug vakcinacije prvom dozom nepokretnih osoba koje su se prijavile preko portala e-uprave. Vakcinacija u Staroj Pazovi i dalje teče svakodnevno od 7 sati ujutru do 20 časova. Prođe kroz vakcinalni punkt 400 do 500 ljudi dnevno. Mi smo do sad već vakcinisali nekih pa preko 13.000 ljudi. Tu je i revakcinacija, znači kompletno sa drugom dozom vakcine je negde oko, podaci se menjaju da ne kažem i sata u sat, ali negde oko 4.000 ljudi je već kompletno vakcinisano. Najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica pokazuju da je za 24 sata u Staropazovačkoj opštini 45 novo obolelih slučajeva od COVID-19, a broj trenutno aktivnih se povećao na 860. Kineska vakcina Sinopharm je najzastupljenija na terenima zbog uslova čuvanja i pojedinačnih doza u kojima ta vakcina dolazi.